Sada te mi pričao kako sam za dlaku postao prvak Jugoslavije u Buzetu u Brdsko-planinskom reliju. A u Buzeti pala neka kiša, asfalt skroz klizao, onaj beli, istarski. Znam kada ste. I onda ste proklizali, ostao vam u ruci samo volan, branik, instrumental. Znam, pričali ste mi 100 puta. Jel? Jesi ti pričao kako sam u Tuzli na 2 točka, a? Ko u reklami za kasko bombone. Znam, gazda, znam. Sve znam. Ne, poslije, mogu ja da idem kući? Moje mikice. Što bi rekao moj gazda, majstor Vinko, u saobraćaju se promeni situacija iz sekunde u sekundu. Evo sad može da ti uleti 3 Mercedesa i 1 Saab. I, šta ćemo onda? Evo da se kladimo. Ajde da se kladimo da će sad za, evo, minut da uleti ovde Opel Kadett GTE 77. godišnje. A? Da, ajde bre, ajde, nema, gotovo. Ajde, evo je ruka, otišlo. Evo sad vidiš. Evo moj Vikice, neka, idi ti, šta ima veze. Idi možda, Kranislav i sam, nema veze, šta sad. A opet kad je trebalo tebi da se neko nađe, ja sam ti se našao. Idem vas da dočistim alat. Ako je Mikice moj, Mikice moj. Pa majstor Hranislav me zadužio. Bio sam mali, imao sam 5 godina. I onda... Stavio se bombonom. Salonkom, ovoliko. Ja ne znam kako je strpao usta. Ja odmah Heinrichov zahvat. Da nije bilo mene, sad bi Mikica popravljao nebeske kočije. Jeli Mikice? A kad bi ti onaj Slavko, ono džubre od preko puta, kad bi ti on gurno 3 prsta u usta? Moj Mikica to ume da ceni, jel tako? Tako mi kimo? Iš, kakav si mi, momčina, vidi ga. Dobar dan, majstore. Može malo pomoć oko auta. Kako da ne može, momčino? Šta je u pitanju? Opel Kadett 77. GTE. Limited edition. Pravilnica. Kako ste znali? Pa zato sam ja majstor, a ti šegrt. Vidi je. Op, ode. A kusar? Borkoviću, gde si šampione? Ćao, Slave. Evo mene po dogovoru. Vidi ga, gazi, ja sam mislio, lepo sam mislio da je tačno Monte Roll direktno iz Monte Carla došao. A kratka ti ona Honda, gledam, ja vidim ti noge dole ispred osovine. Moj uprik. Šta da vam kažem, Hranislav je legenda, legenda relija. Od njega sam čak i naučio da vozim. On mi je budžio karting još davne, 94. godine. Nego ne znam jeste znali da je Hranislav za malo bio šampion stare Jugoslavije, da nije bilo onog incidenta u Buzetu kada se slupao od auta, ostao samo branika u ruci volan instrument tabla. Evo, od njega sam i kupio ovog prelepog Kadeta GTE, ali pod jednim uslovom da ga tuđa ruka nikad neće direti. I? Kako ti služi ova moja makina? Odličan je. Idem za Hungaroring na neka testiranja sa novim autom. Znaš kako to već ide kad sezona počne? A dao sam ti obećanje da ga tuđa ruka neće dirati, pa ako možeš da ga pregledaš pre puta. Ako? Ne sme niko ovo da dira osim mene. Znaš šta, ajde ovako, idemo ti ja popijemo piće da ti dam par saveta. Uf, Slave, od tebe uvek. Znaš šta, gledao sam te tamo na Silverstonu. Što ne pustiš be onog zlojeba da te obiđe? Hoćeš sankcije da nam udare opet?
Daj mi 500 dinara da častimo šampanje. Dužni ste mi već 500, ne znam. Ja se ne brukaš me ovde. I, druže ovo, uradi mali servis, imaš pola sata, štopam ti vreme. Sve na vreme, uredno. Tako ajmo. Je. Ajmo, idemo. Koliko će ti izađe ovaj servis? A, ma ništa, brate. Pa ništa, nema kod mene, šampioni ne plaćaju. Daj bar da častim malog za piće. O, malo, ti lude. Pa taj mali prvo što radi trči da kose bombone salonke. Taj neće se spiri do glavu, ne izgubio. Daj meni to, ja njemu štedim za, nek, za more, za nešto pametnije, brate. Majstore, kaži. Gotovo ono moje. E, najverovatnije sutra. Sutra. Najverovatnije. Ajde da te vodim na piće, Mikica časti. Dobio je svoj prvi mali servis da radi. Ajde. Sad ja te mi pričao kad je Mikica se zaglavio, pa mu ja govorio prste u usta. Sad ću ti pričati. Šampiona, znaš? Ja donio, to ćete vi staviti to na, do dole. Znam, sve znam. Taj gumeni dođe gore.